Ja, vas dvoje sad. Vi dok niste u braku, to je vatra među vama, da, ne živite skupa. Vi ste napaljeni na druga. On skraća, ne, ja želim. Radi neke gluposti, ka nemoj, nemoj, nemoj. On je da ne može pogoditi, pa ti on sve. Jeste radne kad to žene? Kad je on iza i baš ono napinje se, znaš. Tu je rupa ono. Yeah.